I pozdrav svima ljudi, ja sam Džokiša, danas snimamo na Ferox Battle Royale. Neki novi video, nemam pojma šta ćemo da radim u ovom videu. Igrat ćemo na Feroxu Battle Royale, znači ko ne zna šta je suština ovog moda, ovog servera, znači Fortnite plus PUBG jednako ovaj server, tako da eto ono. Znači što sam što da kažem, tako da evo, znači ovo je generalno mod, znači ako neko želi da igra Battle Royale, ovo ti je bukvalno ne tamo, nemoj da me vidiš, nemoj da me primetiš, molim te. Ovo ti je bukvalno, kako da kažem sad, za najslabije, evo video me, begaj. Ovo ti je bukvalno za najslabije moguće, znači računare, ovaj Battle Royale žanr. Uzet ću rope. Znači ima da se sakrivam ovako ovdje ko neka cavulja. I da pregledam teren. Nema šanse da ga pogodim odatle. Ok, ubili smo ovoga, ne znam ja sam kako. Treba se nahilam, to je pod hitno. Znači pod hitno moram da se nahilam. Ljudi, ako želite video, uđete na server, znači imat ćete IP u opisu ovog videa. Znači ono, server kida bukvalno, ali bukvalno kida. Dobro. Sad smo da kažem u zoni. Zoni. Koja je ovo moja puška? Znači nećemo to, uzet ćemo ovu zelenu. Bolja je. Pošto je bolja je, jel te? I što ćemo sad mi ovdje da radimo? Evo ga! Eno ga! Nekrov će da se popne. Idi ga, gledaj iza sebe, momak! Ček da screenshotujem za... nemam pojma. Ja sam ga roknuo, znači malo falilo da on mene rokne, ali sam se ipak ja odlučio da ja njega roknem, tako da eto, uspio sam u životu. Treba mi neko oružje... Evo tamo oružje, ne ona je bomba. Uzet ćemo ovo. Ok, ajde da pokupim ove stvari ovdje. Bolje koristim, brate, ovo. Ovo, brate, je mnogo bolje. Neko je došao. Ajde, leti. Nemoj da me rokneš. Nemoj da me rokneš. Okej. Gdje je nestao broj, brat? Okej, neko me puca. Okej, neko me puca! Ovo nije dobro. Šta? Zona! O, ne vidi se, nisam vidio zonu, bok te. Okej, vrati se nazad. Ali nisam vidio zonu, znači ne pokazuje se ispred mene nikakva zona. Kako je moguće, znači ja majke mi zamolio bih moderatora ovoga, znači stvarno, znači ne vidi se zona uopšte, samo krenuo i vidim zonu. Daj bog te me, neko nisam ni vidio, sam vidio kako me udara zona, ono, malo glupava i nema veze. A znaš što je najgore od svega, što meni je frame rate, pazi brate, znači 20 FPS-a imam trenutno, tako da to ti je toliko super, mislim ono, ovo jeste za slabe računare, ali ako imate računar kao moj, ni to vam neće pomoći. Ovo tamo neko vik. Okej, molim te, nemoj da me vidiš, video me je. Znači skloni se od mene, druže, uzet ću bazuku pa ću da te gađam sa njom. Sa mnom. Viš ti njega kako je bezobrazan. Ne! Skači! Skači! Beži. Samo beži. Beži! Preživi! Preživi! Preživi, molim te. Okej. Ovo nije dobro. Da mogu nekako da se prišunjem, a da me ne vidi. Nema teorije, buraz, ja sam zaglavljen ovde.
Šta da radim sad? Morat će da skoči. Morat će da skoči, to ti je to. Morat će skoči. Nema šanse. Ne! Zaplivao je. Znači on ima mnogo bolji recoil od mene, zato i pobedio vjerovatno. Ali svaka mu čast, znači stvarno ono, fight je bio super. Evo ga, znači ljudi, to su ti najpoznatiji spawn killeri, znači njih možete stalno da vidite na serveru. To je to što se tiče ovog današnjeg videoklipa, znači video zapisala, kao što ste vidjeli, znači imali smo jedan win u history. Jedan win, dobro, nekih par kilova, tu 5 kilova, tako da eto, to je super. Mi se vidimo u nekom narodnom videu, a tada veliki pozdrav.